Oh Canada, oh beautiful. Šta kažete? Sad će mnogi od vas da kažu potražili ste, gledajte, uživajte sad. Ćao drugari, pozdrav i dobrodošli u novi video. Evo javljam se iz Kanade. Dobili smo i dobrodošlicu za državljanstvo. Padalo je juče u prekidima i ja mislim noćas ili rano jutros je počelo da pada i kažu da će da pada ceo dan, znači do sutra ujutro. Ja danas ne radim, slobodna sam, a šta nas čeka, gledaj što mi se uletila na oko pahulja. A šta nas čeka do sutra ne znam, da li ću moći da izađem uopšte sa parkinga ili ne. Znate šta drugari, mani ti ovo, idemo mi unutra malo da se porazgovaramo. Ajmo. Kao što ste vidjeli na početku videa, napolju je haos, sneg pada, ne možemo nigde da idemo, da snimamo nešto, niti se šta sad zanimljivo dešava. Najzanimljivije je znači da se čiste sneg ispred kuće, trotoari i parkinzi i da moliš Boga da možda izađeš da ideš na posao. Tako da ćemo danas malo da sedimo kući, da razgovaramo, da vam prenesem najnovije utiske ili update neki, šta se nama izdešavalo. Videli ste da nisam snimala video pa mislim jedno nedelju dana. Iz razloga, sad malo mi je nezgodno da pričam i mislim desile su nam se stvarno lepe stvari, ali se desila jedna manje lepa. Pa nisam htjela onda ni da vas davim, niti da nešto sad snimim, da nabacam, a to ničemu ne vredi. Tako da sam malo uzela pauzu, odmor, da čisto se ja presaberem i da budem normalna za snimanje. Ajde, počet ću sa tim manje lepim događajem, čisto eto da prođemo kroz to. Zašto u stvari stvarno sam bila potrešena. Doduše i radila sam dosta, sneg je padao danima. Dosta ljudi se nije dolazilo na posao. Evo i Medena došla, pa zna ona. Nije dolazila na posao, dosta sam i radila i moje smene i prekovremeno i tuđe smene, tako da je baš bila sam i umorna i kažem stvarno ne želim da video izgleda nabacam, da ja nisam raspoložena i da ne radim ono što volim. Znači poenta je da ja budem okej da snimam, a ne samo da to bude snimljeno pa šta god daje. Naime, verovatno ste u jednom od prethodnih videa isto bili kad je padao sneg da ja čistim vamo i trotoar kod komšije, pa Sloba kao kaže u videu budite dobar komšija pa počistite kao i drugima. Naime, to je čovjek koji je malo stariji, mislim stariji ima 74 godine ja mislim. I on je imao rak ili još uvek ima, ne znam, mislim ja nisam ga pitala, ali vidim da su kola koja su označena kao pomoć osobama koji imaju rak dolazilo tu i čovjek je i smršao i ja mislim da je rak grla u pitanju ili nešto, znači neka teška bolest. I jedan dan isto prošle nedelje pao je sneg i ja počistim moj trotoar, počistim njegov i rekao ajde mu počistim i parking. Uđem ja kod njega napred u dvorište, počistim, on mi kaže hvala. Normalno kao i svaki dan, stvarno, nekad se desi da i on, ako ja duže sedim da pijem kafu ili neko nije kući, da i on prođe i da čisti nama. Sad malo mi je teško da pričam o tome. Ništa meni hvala jer nema na čemu i tako. Mislim nismo bliski, ali stvarna kuća znači razmak između naših kuća je metar, nema ni metar. Nismo bliski, ali smo komšije stvarno i poštujemo se. Ako mi radimo nešto nama, uradit ćemo i njemu. Ako on čisti njegove oluke, reći će komu čisti da očisti nama ili ćemo mi očistiti naši njegovom. I mislim nebitno. I uvek je tu, svaki dan ga vidimo. I ništa, očistim ja tako, okej, sve je prošlo jedno 2-3 sata. Sad je nama tu, mi to zovemo sunroom. To je kao sunčana soba, nama je u prednjem delu kuće i onako u staklima je. I mi tu sedimo i pušimo, pošto ne pušimo u kući. I vidim ja njega, izašao na parking i čisti svoj auto. I rekao će prestao je sneg, malo je nešto napadu, rekao će da provenci ili naš čovjek da završi. Okej.
Vidim ja, on stoji ispred kuće, znači tu njegovo nije ograđeno, ima samo kao recimo verandu ili mi to zovemo porč ispred kuće. Puši on, znaš, ja vidim onako kričkam oka, nije on od mene odaljen 3 metra. I samo čujem nešto bum i vidim ja pao, on seo dole. I sad ja čekam, neću ja odmah. Čekam ja jednom pola minuta, vidim ja ne pomera se on. Ništa, ja trči okolo do njega, ma kakvi, on samo 2 udaha imao. I ja ono kao malo protresem u glavu, sad malo teže da pričam. Ne znam mislila baš šta će istići iz ovoga, šta će ostati. Protresem u glavu, ništa, on ne reaguje. Trči nazad, sad ja moram okolo da trčim nazad kući, uzmi telefon. Zovi hitnu pomoć, oni kao jel diše, ja kažem ne diše, on ne, pogledajte dobro, ne diše, on je jedan čovjek mršao. Kaže ona meni ništa, kreni on u masažu srca, ono kao u filmovima kad gledate kad se zove hitna pomoć. Ja kažem ja ne znam to, ne, kreni. I ništa, došla hitna pomoć u roku 5 minuta, ja sam kao krenula tu masažu srca, ali ne znam ni da li sam dobro to radila, da li nisam, ništa hitna pomoć i došla sa onim defibrilira, ne znam ni kako se kaže. Pa 1 sat vremena su oni njega tu oživljavali, vezu ga u bolnicu i preživeo je čovjek, živi, ali je na aparatima, tako da nije sjajna prognoza, mislim, nema prognoze, eto. Čeka se vjerovatno da neko od porodice kaže da se skine s aparata i da to bude to. Mislim, ja se izvinjam, stvarno sad baš to davim sa ovim, ali eto, čisto da kažem, ne opravdanje, ali eto, čisto da kažem, i stvarno nisam bila nisam bila svoja već ta 2-3 dana, a i dok me držao ta adrenalin, ja sam i kao, ok, sve bilo kad je večer pala, to meni glava krene. Mislim, jednostavno nisam bila spremna na tako nešto, se suočim sa tako nečim i da baš ja budem upletena u to. Nebitno, eto. Sreće, pa radim u bolnici, saznala sam gdje, šta je, obiđem ga svaki dan. Mislim, ne zna on, budan je, ali on ne reaguje ništa, tako da... Ništa, eto, stvarno izvinite sad i na početku videa, odmah davim sa lošim stvarima, ali čisto to mi je ono da, tako da nisam mogla sad ja nešto da se snimam, da izmišljam neke klipove ili nešto, a nisam za to, tako da, a da vas davim sad odmah sa tim nekim stvarima, imate vi svoje muke i svoje probleme, mislim da, nebitno, eto, ajde, nek se završi na tome. To što se tiče tog nemilog događaja, što se tiče milog događaja, mi smo, znači, što kažu, officially kanadski državljani, sad dobili smo sertifikat, znate da smo imali u utorak 11. februara zakazanu tu ceremoniju, jeste da je bilo online, pa fino je bilo, eto. Naš 4, bili smo sva 4, znači u kadru svo vreme. Tamo se prijavite na taj sastanak online, oni vam pošalju svo uputstvo, pričali smo već o tome. Puštaju vam neki kratak video o Kanadi, o Indijancima, kako sad već su počeli više da ih poštuju nego što je to bilo pre, pošto su pre bili zanemarivani. Onda idete, onda vas preusmere, oni to zovu kao sobe, znači vas preusmere na, kako kažem, službenika, nekog koji vam kaže da uzmete pred njim, pitaju sve, da li se od jutros, pošto oni verovatno ujutru pred sastanak se spremaju i proveravaju opet sve vaše, da li ste imali umeđu vremenu neke prekršaje ili nešto. Pitaju da li se od jutros nešto promenilo, da li ste imali neke prekršaje, niste, i onda vam kažu da pred njima isečete one permanent kartice kao permanent rezident. Onda smo to isekli, onda su nas preusmerili na sudiju i onda smo sa sudijom zajedno ponavljali tu zakletvu na engleskom, pa onda na francuskom. I onda smo pevali himnu i ništa, čestitala nam je svima, stvarno i kao sad ste kanadski državljani, i onda imali smo neku formu da popunimo i da pošaljemo e-mailom njima, i kao oni će odgovoriti u roku od 2-3 dana, međutim ne odgovoriti nego poslati ovaj sertifikat da smo državljani Kanade. I oni su poslali odmah sutra, znači već u sredu sam ja ovo odštampala. Može da se čeka poštom, da se pošalje, a zašto bi čekala 2 do 4 nedelje kad ti pošalju na e-mail? Ovaj što pošalju poštom je isti, znači bukvalno isti ovakav. Možda jednako, možda ima pečat neki, ali to je to. Nema to, znači ovo nam je sad
taj sertifikat, u stvari, kako bi mi to zvali, izvod iz matične knjige državljana, ja mislim. I tako malo ću vam pročitati šta ovdje piše. Znači, sertifikat kanadskog državljanstva. Znači, ministar za imigracije, izbjeglice i državljanstva potvrđuje da je, recimo, Milica Ubavić državljanin Kanade i da sam kao takva, da mogu da koristim prava i privilegije, ali isto tako da snosim punu odgovornost. Sad pokušavam da prevedem. Znači, imamo odgovornost, obavezu i dužnosti kao kanadski državljanin. Oni su napisali subject. I onda na drugoj strani je himna Kanade, znači na engleskom i na francuskom. I ovaj sertifikat je dokaz da je ovdje navedena osoba kanadski državljanin. I onda imate broj sertifikata, jedinstveni broj klijenta. To je u stvari isti broj koji je bio na permanent resident card, znači isti je taj broj, to vam ostaje vjerojatno za života. Prezime, ime, datum rođenja i gender, da li ste žensko ili muško. I to je to. Sad smo, znači, kanadski državljani. Već krećemo, ja mislim da ćemo u petak ići da... Danas je inače nedelja 16. februar. Vi ovo gledate ponedjeljak. Četvrtak ili petak idemo da predajemo za pasoš, pošto Teodora putuje na Kubu 10. marta, boga mi, pa planiramo da ide sa kanadskim pasošom, ne trebaju ništa. Ako ide sa srpskim, malo nam je Kuba uvela sad neke, pošto smo mi uveli njima još prošle godine ili ne znam kad već davno, da treba neka viza, pa da ajde taj korak preskočimo i ide sa kanadskim pasošem. To ćemo ići, ovdje može isto da se traži da bude gotov pasoš, ja mislim za... Ima redovno da se čeka, ima valjda za 9 dana, ima neki ekspres, super hitni kao, ja mislim da bude već gotovo sutradan ili za 2 dana. Tako da idemo u četvrtak ili petak da podnesemo za pasoš. Ovdje možete da birate da li ćete pasoš da vam traje 5 godina ili 10. Ako je 5 godina, ja mislim da je $120, ako je 10 plaća se $160. I nama, pošto prvi put vadimo kanadski pasoš, treba nam neko da nam bude garantor i 2 osobe, oni to zovu reference, znači da potvrde da smo to mi. I ta osoba mora da bude kao starija od 18 godina, mora da živi bar 2 godine u Kanadi, ja mislim da ima kanadski pasoš. Šta još mora? Znači važeći kanadski pasoš i da vas zna duže od 2 godine. Ništa, ja sam na poslu našla direktorka će da mi bude garantor i onda garantor mora da se, znači odete se slikate 2 slike za pasoš posebne, to kažete kada odete kod fotografa, oni to znaju sve već. I oni na jednoj slici pozade lupe pečat gdje piše ja izjavljujem da ova osoba je ta koja je na slici. I tu se garantor potpiše, ima i forma, baš ću sad uzmem da vam pokažem, čekaj me. Znači ima i forma gdje vi pišete ime, prezime na rođenju, datum rođenja, gdje ste rođeni, boja očiju, visina. Znači sve to pišete, potpišete se i onda garantor isto piše prezime, ime, datum rođenja, broj pasoša kanadskog, kad je izdat, kada ističe, koja je veza sa osobom koja aplicira za pasoš. Znači ono će mi vjerojatno napisati direktor na poslu, ili kako to već se kaže na engleskom, ne znam ni ja. Da napiše broj telefona, da napiše trenutnu adresu, da se potpiše i da napiše koliko me zna. Mislim, mene moja direktorka malo manje zna, ali vjerojatno će napisati. Ništa, datum i da potpiše, ne mora da ide sa nama dok predajemo. I onda ovdje ima deklaraciju kao da deklariše da zna mene lično duže od 2 godine, da je potpisala sliku, bla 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 i sve to. Eto, to sam našla na poslu, ko ćete mi to biti.
sve Kanađani, znači to mi je jako bitno. Imam ja dosta prijatelja koji mogu da mi budu isto te garantove ili reference, ali bojim se ako ih zovu telefonom. Inače ovdje Kanađane imate koji ni nemaju maltene mobilne telefone ili imaju eto čisto onako. Dosta mojih prijatelja koji su Kanađani se ni ne javljaju na telefon kad ih zoveš ili pošaljem poruku, dobijem odgovor posle 7 dana što mi je katastrofa. I iz tog razloga nisam htjela ove ljude koje znam duže, koji bi mogli jer su neodgovorni što se tiče telefona i sad ja trebam da zavisim od njih da li će se javljati na telefon ili neće, ili su na poslu ili nisu. Glavnom direktorka znam uvek se javlja na telefon, jer to je bitno i ova jedna menadžerka i ova koleginica jedna rekla je da će da se javlja. Tako da i to ćemo da završimo pa ćemo da vidimo kako ćemo i šta ćemo. Koliko ćemo da čekamo u stvari za pasoš za Teodoru ćemo da tražimo hitno, pokazat ćemo kartu što ima za Kubu i rećemo da je hitno. Svejedno i ako ne bude hitno ići sa srpskim pasošem, malo će da bude peripetija. Ako te vize isto se online popunjava, tako da ali se čeka 3 do 4 dana na odgovor. Ali dobro. Šta se još desilo? Desilo se da, na poslu jedan dan, i to ću mu baciti, imam jedan kratak video, bacit će Sloba u ovaj video i par slika. Ja na poslu radim, pa kad sam, znači to je utorak, smo polagali za državljanstvo, dobili državljanstvo, to je bilo u sredu. Ja radim i sad ja ne obraćam pažnju ako mene, inače sa mnom u prostoriji gde ja radim su još 4 osobe, pa ima još pored prostorije, tu su još 3. Ja radim svoj posao na što sam se zamislila, vratno sam i stavila slušala muziku i svi su se izgubili jedan put, ali znaš, mislim mene to ne zanima, ja radim svoj posao. Kad evo je direktorka, Milice, dođi vamo, trebaš mi još, šta je, znate ono kako smo mi naši ljudi, kad ti direktor zove, opet je to neko bitna osoba, šta je, dođi. Ja dolazim, zatvori oči. Molim, veruj mi, zatvori oči i uvodi me u tu drugu prostoriju i sve kolege. Evo sad mi opet, ovaj video će da bude lavina emocija i sve kolege drže zastave i pustili himnu i pevaju i čestitaju što smo dobili državljanstvo. I drago mi je stvarno, baš su mi iznenadili, eto taj neki, znači ništa materijalno, samo eto nečija volja za 3 minuta da se nekom, baš su me oduševili, baš sam bila na ivici da zaplačem, kao i sad, da. I onda mi neko kaže Kanađani ne valjaju i oni su loši ljudi, pa loši ljudi, svuda ima loših ljudi. Ali stvarno ima dobrih ljudi i stvarno i znate kroz moje videe ako neko voli Kanadu to sam ja i ako neko poštuje njihove ljudi to sam ja i njihovu ljubaznost i stvarno tako da nemojte molim vas da mi komentarišete da ja pljujem Kanadu, nikad nisam pljuvala, nikad ni neću. Verovatno će mi doći dan kad mi se nešto ne sviđa, ima dosta stvari koje mi se ne sviđaju ovde, ali ima jako više stvari koje mi se sviđaju i koje funkcionišu i koje rade. Tako da eto, baš su me obradovali, taj mali gest mi je, baš mi je značio taj dan i baš sam bila onako zbog prethodnog lošeg događaja, baš sam bila onako, ali su me baš su me raspoložili, baš mi je drago, stvarno. Nisam verovala, nisam očekivala ni na kraj mi pameti mi nije bilo. Tako da ćete vidjeti deo snimka i par slika kako je bilo, kako je to izgledalo, ono što su snimili sa strane pa su mi poslali. I eto, ja mislim da je to, ništa drugo, inače zanimljivo se ne dešava. Zima nas je stisla, malo snega nam pada skoro svaki dan, evo sad je počeo sinoć da noćas je počeo da pada i boga mi ceo dan će danas da pada. Pa vidjet ćemo šta je i kako je. Danas me niko nije zvao na posao da idem, znači verovatno su svi otišli. Sutra idem, nadam se, zdravlje Bože, ako budem uspjela da izađem sa parkinga i ako očiste ulicu. I onda nastavljamo živo dalje. A mi ćemo se vjerojatno drugari družiti malo u kući sa nekim videima, ali nemam gde ćemo ići sad da snimamo, nemam ni šta da snimim zanimljivo, jedno ako budemo išli u neku kupovinu ili nešto. I da, kad je to bilo, ja mislim u subotu, petak ili, ja gledam inače kalendar ovde mi je na frižideru pa gledam, petak ili subotu, znači dan pred Sretenje, eto jedna lepa stvar, su na Nijagarinim vodopadima ispred, recimo, opštine, na Nijagarinim vodopadima dizali su našu zastavu, bilo je dosta naše dece iz srpske škole
srpske škole Nikola Tesla. Pevali su srpsku himnu i bio je tu, kako se kaže, gradonačelnik ili ti major ili kako već, Nijagarinih vodopada, zahvalio se našoj zajednici. Obeležili su, eto, Sretenj je dan i Nijagarini vodopadi su to veče bili obojeni u bojama srpske zastave. Eto, to je lepo što se desilo, što se tiče nas i Kanade. I to je to, inače, standardno, kuća, posao, ništa posebno se baš sad ne dešava. Ako naleti nešto zanimljivo, obavezno snimamo. I to je to, drugari. Eto, ovo je video čisto da vam kažem zašto me nije bilo nedelju dana, šta nam se desilo, šta lepo, manje lepo, ali eto, čisto da vas obavestim, taj neki update da uradimo, da nisam vas zaboravila, dosta vas me pitalo gde je video. Nismo snimali ništa sa ceremonije, jer ne smemo, stvarno ne smemo da se zezam s tim, stvarno neću. Imamo par slika, kao mi pored kompjutera, na kompjuteru je sudija i to će Sloba da ubaci u video. I to je to. Ništa drugo za sada. Standardno živimo živote, čekamo da prođe zima pa da onda malo živnemo, što se kaže, da izlazimo napolje i da radimo neke zanimljivije stvari. Drugari, hvala vam, hvala svima što ste pitali gde sam. Drago mi je, znači mi, a vi nastavite da me gledate. Ako hoćete, stisnite subscribe, komentarišite obavezno, pa da se vidimo i u nekom novom videu. Dajte ideje ako vas nešto zanima šta bi mogla po kući da vam snimim ili ajde eventualno oko kući, ali stvarno sada idem negde za neke avanture, nema ništa baš sad da se dešava, eto. Nama je da sad, kao oni to zovu, dugi vikend, znači danas je nedelja, sutra je ponedjeljak, sutra je kao family day, dan za porodicu, računa se kao praznik i ja radim, plaćeno je duplo, ja mislim, ali nebitno. Radim, Sloba ne radi, pa vidjet ćemo, eto. Ništa, drugari, hvala puno i vidimo se u nekom novom videu. Ćao! Kaže ćao, Medina. Ćao!